почитувани присутни, добре дојдовте. Наш ми е навистина мило што многумина што гледам тука бе и вчера на вчерашното предавање, баш ми е драго што сте во нашата црква. Денеска, како што знаете, навистина имаме чест да биде гостин во нашата црква и професорот Томислав Терзин. И тој како што вчера напомена, неговото предавање ќе биде насловено Мистерии на нашиот ум. Пред да го слушнаме професорот Терзин, јас ќе го повикам хорот на Христијанската адвентистичка црква да испее 2 песни, а потоа следи предавањето на професорот Терзин.
Hvala. Ne znam da li možem malo da se podignem. Ovo je prvi put da sam u Skopju u molitvenom domu. Podelit ću sa vama jedan mali detalj iz mog života. 1989. godine, dok sam bio ateista, bio sam u Skopju na takmičenju iz biologije naukata na mladite. I evo me sada kao vernik, tada sam bio ateista, sada sam vernik, ponovo u Skopju i zaista su čudni Božji putevi da me neko tad pitao da li ću verovati rečima Biblije, da li ću živeti ili pokušavati da živim u skladu sa Biblijom. Ne bih uopšte razumeo pitanje danas. Eto, drago mi je da mogu da podelim sa vama jednu temu koja jeste vezana za biologiju, ali sve, kada prihvatimo Boga, sve u našem životu dobija novo svetlo, sve posmatramo iz jednog novog ugla, sve vidimo mnogo jasnije, tako da i tema o misterijama našeg uma o kojoj ću govoriti ima nekakvu jasnoću, iako misterije ostaju misterije, mnogo toga još ne znamo, drugačije možemo razumeti i bolje živeo jednu veliku nesreću i živeo je godinama nakon te nesreće. Metalna gvozdena šipka mu je prošla kroz glavu. I ovo je kasnije kompjuterska animacija na osnovu njegove lobanje koja je sačuvana kako je i gde je oštetila mozak. On je živeo bez dela mozga čitav niz godina i ta ilustracija, koliko god strašna jeste, vidjet ćete kroz prezentaciju, ilustruje dve stvari. Ilustruje Božju milost s jedne strane, ilustruje da smo stvoreni, da nismo nastali evolucijom. Ja ću vam kasnije objasniti kako je, zbog čega je to tako, i ilustruje zapravo da smo mi stvoreni po Božjem obličju, a ne po obličju životinja, kako kaže teorija evolucije. Dakle, kroz prezentaciju će vam biti jasno zašto sam izabrao ovu ilustraciju. Nije estetski, nije možda najbolja, ali itekako je vezana za tematiku o kojoj ćemo govoriti. Na početku, moja ustanova od mene traži da se izjasnim da govorim svoje lično ime i ne zastupam stavove Univerziteta Alberta na kome radim. Postoji nekoliko pitanja u vezi našeg uma koja nauka do danas nije odgovorila. Ja ću vam dati ovu kratku listu pitanja i mogli bismo potrošiti nekoliko prezentacija, napraviti čitavu seriju predavanja samo da razmatramo ova pitanja. Međutim, ja sam izabrao nekoliko detalja o kojima ću govoriti, detalja koji su aktualni za svakoga od nas, dakle nije ovo sad za neke neurofiziologe ili lekare ili nekoga koga zanima biologija mozga. Ova prezentacija se tiče svakoga od nas. Međutim, kada razmišljamo o ljudskom umu, prvo pitanje koje nije ovdje na listi jeste da li je isto što i naš mozak? Da li postoji tu neka razlika? Zvanična nauka je bazirana na materijalizmu
i na redukcionizmu, što znači da fizika objašnjava hemiju, hemija objašnjava biologiju, biologija objašnjava psihologiju, tako da je sve bazirano na redukcionizmu u smislu da nema nešto više. Dok mi vidimo da na svakom nivou kompleksnosti organizacija sveta u kome živimo je sve više i više, kao da se dodaje nešto kvalitativno, čega nije bilo na nižim nivoima. Mozak je sačinjen od neurona, ali kvalitativno procesi u mozgu su više od samo skupa neurona koji tamo funkcionišu. Evo ja ću se pozabaviti samo ukratko sa par pitanja i vidjet ćete na ova prva dva slajda neke od prezentacija koje možete pronaći na kanalu, YouTube kanalu Božidar Prgonjić, gde smo govorili o temama. Jedna od tih tema je da li postojimo. Drugim rečima, da li je ovo sve što vidimo, ova realnost u kojoj smo, da li ona zaista objektivno postoji ili je na neki način procesovana, možda čak i dizajnirana našim mozgom. Ja nemam mnogo vremena da se bavim tom tematikom, ako vas više zanima, ona jeste povezana itekako sa percepcijom i sa funkcijama našeg mozga, možete pogledati tu prezentaciju. Evo nekoliko pitanja na koja nauka do danas nije pronašla odgovor. Kako mozak kodira informacije kroz neuronsku aktivnost? Dakle, mozak je sačinjen od velikog broja neurona, neke 100 milijardi neurona, koji su međusobno povezani. Neuroni su ćelije ili kletki, kako se kaže po makedonski, koje mogu da proizvedu struju, elektricitet, ali ne na način kao što imamo u žicama, u zidovima, nego u formi potencijala, razlike u voltaži. I postoje talasi akcionog potencijala koji prolaze kroz ćeliju, pa ta ćelija uključi drugu ćeliju i na taj način se procesuje informacija po istom principu uključeno, isključeno, kao što je u tranzistorima, kao što je u kompjuterima. Međutim, nije jasna velika slika kako sve to funkcioniše i kakve to veze zapravo ima sa našom svešću. Kako se sećanja zapisuju i prizivaju u svest? Kako postajemo svesni nekih sećanja? Ja se recimo sećam mirisa ulice koja je bila pod pravim uglom na ulicu u kojoj sam ja odrastao. Imala jedan specifičan miris Sombor, je sav u drvima i ta ulica je imala neka specifična drva. Ja sećam još uvek tog mirisa. Kako moj mozak pre svega može da zapamti miris jedne ulice od pre 50 godina i kako može da je reprodukuje u mojoj svesti? To niko ne zna, to niko nije odgovorio do današnjeg dana. Šta je svest? Mi smo svesni. Imao sam prilike i da padnem u nesvest, imao sam prilike da budem pod totalnom anestezijom, gde sam još kao dete, kada sam bio na jednoj operaciji, pod totalnom anestezijom rekao, moj um je jači od ovoga i oni sad hoće da me uspavaju, ali ja ću se truditi da ostanem budan i kako sam dobio anesteziju samo mrak. Tu sam prvi put naučio koliko su mi slabi, drugi put kad sam slomio nogu. Mi se nekako rađamo sa osjećajem da smo nepovredivi, da smo bogovi i onda polako učimo istinu da zapravo smo mi slaba bića stvorena od praha, kako kaže Biblija, ali nam Bog obećava da će nam jednog dana dati neraspadljiva večna tela. Kako mozak simulira budućnost? Da li ste planirali da ćete doći na ovo mesto ili se slučajno dogodilo, prolazili ste pa ste naišli na ovo mesto? Ili je bio neki plan? Možda juče ili jutros da ćete doći ovamo? Kako mozak zna uopšte za budućnost? Kako može da planira budućnost? Kako može da vizualizuje budućnost? Ova predavanja koje imamo i u Makedoniji i na drugim mestima u Balkanu, planirali smo ih više od godinu dana unapred.
Kako to radi mozak? Kako možemo to da uradimo? Potpuna tajna. Evo da vidimo još nekoliko misterija u vezi mozga. Mi živimo u vremenu, dakle postoji protok vremena i moramo da pazimo, naročito da ne zakasnimo na posao ili da ne zakasnimo na ispit. Vreme se ubrzava. Kako starimo, brže prolazi vreme i generalno kažu u istoriji da se vreme ubrzava. Kada pogledam koliko je zaista važnih vesti bilo u onoj emisiji televizijskoj Vesti, kada sam ja bio dete, da li je neki političar posetio neko mesto ili su otvorili neku fabriku, to su otprilike bile vesti. Svetskih vesti je bilo, ali ne mnogo. U današnje vreme svakoga dana nekakve vesti, nažalost, obično su to vesti koje nisu dobre, ali ih ima mnogo više, kao da se čitava istorija ubrzava. Ne samo naš život, nego čitava istorija. Kako mozak meri vreme? Časovnik znamo kako meri vreme, ali kako naš mozak meri protok vremena? Ni to nije odgovoreno. Ako se osvrnete oko sebe, ove klupe na kojima sedite, koje su boje? Neka crvena boja, da nisu ljubičaste možda. Zelene, plave. Kako ste sigurni da vaša percepcija crvene boje u očima drugog čovjeka nije možda plava? Boje ne postoje. Dakle, ono vezano za pitanje da li mozak generiše realnost, mozak generiše delimično realnost. Boje realno ne postoje, ali ih mozak stvara, generiše da budu deo realnosti. Zašto? Zato što su u pitanju samo talasne dužine elektromagnetnog zračenja. Elektromagnetno zračenje po sebi nema boje, nije obojeno, ali ga naše oči, receptori u našim očima, prevode u određenu boju koju tek mozak vidi. I naše oči ne vide boju, tek ih mozak vidi. Naše oči prave sliku tako što slika, svetlost, ulazi u oko kao u kameru, prolazi kroz sočivo i okrene se naopako na našoj mrežnjači. Moje oči, vas sve i vaše oči mene vide naopako. I onda mozak ponovo prevrne tu sliku da nismo ni svesni. To su velike misterije, isto tako zvuk. Kako mehaničke talase, čuli smo lepu horsku muziku, kako ti mehanički talasi postaju nešto što je mnogo više od mehaničkih talasa. Postoje neki sklad, muzički sklad, pa još reči koje imaju određenu informaciju. Kako sve to mozak radi, to se ne zna. Kako mozak generiše boje, ne znamo. Zašto i vi i ja vidimo istu talasnu dužinu u istoj boji, niko ne zna. Očigledno je neko morao da postavi standarde, taj neko je naš stvoritelj. Dakle, mora da postoji referentni sistem, mora da postoji neko ko je rekao, ovo će biti crveno, neće biti plavo za tebe, a ljubičasto za nekog drugog. To će biti crveno za sve ljude. I na kraju, kako mozak generiše snove? Mi često zaboravimo snove. Ja sam nedavno imao jednu emisiju sa Božidarom u kome smo pitali zapravo ljude da podele snove sa nama i mnogi ljudi su poslali snove. Dobio sam i neke snove iz Makedonije i plan nam je da napravimo onako jedan kolaž zanimljivih snova i da to objavimo u PDF formatu. Međutim, pitanje je kako mozak generiše snove. Kada sanjamo, vrlo retko smo svesni da sanjamo, obično mislimo da je to realnost. I onda se probudimo. U našoj smo postelji, a negde smo, ko zna, u nekoj avanturi ili nas neko vija ili imamo neke velike probleme koje treba da rešimo i onda se probudimo i kažemo hvala Bogu što smo samo sanjali. Kako naš mozak proizvodi san? I
ako je to naša svest, ako je mozak naša svest, kako naša svest ubedi nas da je to istina kada nije istina. Kao da ima neke dve svesti u nama ili tri svesti. Naravno, psihologija kaže svest i podsvest. To su sve velike misterije i također imamo jednu emisiju kod Božidara Prgonjića o spavanju i snovima. To je jedna od najgledanijih emisija koju imamo. Ako niste pogledali, možete gdje detaljnije govorimo o tome. Dakle, ima jako mnogo aspekata, jako mnogo misterija vezanih za naš mozak. Najveća misterija biologije je zapravo tu u našoj glavi. Ne znamo kako i šta radi, ali tu je i funkcioniše. I tekako je važno, ako mozak generiše realnost i ako mi razmišljamo našim mozgom i ako donosimo odluke za naš život mozgom, onda treba da, koliko je to čoveku moguće, razumemo koja je veza između mozga i naše duhovnosti, na koji način možemo da saznamo istinu koja je dublja, koja je duhovna istina. Evo da krenemo. Ja ću izabrati samo nekoliko primjera, nećemo ići u neku tešku nauku ovog jutra, ali nekoliko primjera da vidimo. Vjerovatno mnogi od vas prepoznaju glumicu Jennifer Aniston. Popularna američka glumica, igrala je u onoj seriji Prijatelji i još u nekim filmovima. Sad ću vam kazati jednu istinu o vašem mozgu koju niste do sada znali. Ako ste je prepoznali, ako ste prepoznali njeno lice, za to je zadužen jedan jedini neuron u vašem mozgu. I to su istraživači otkrili tako što su osobi koja je imala određene povrede i koja je pristala na istraživanja, stimulisali određene neurone i kada bi joj pokazali različite slike, onda su pratili aktivnost mozga. Kada bi joj pokazali sliku Jennifer Aniston, uvek se uključio taj akcioni potencijal samo jednog neurona. Samo jedan od tih milijardi neurona u našem mozgu. I onda su ga istraživači nazvali neuron za Jennifer Aniston. E sad, kada razmišljate u današnje vreme, tehnologija nam je mnogo lakše da razumemo mnoge stvari nego ranije. Postoje danas kamere koje prepoznaju lice. Slažemo se tako. Te kamere koje prepoznaju lice, one na jedan veoma kompleksan način merenja različitih parametara prepoznaju lice sa bazom podataka, koja je ogromna, jer kad prelazite granicu, obično se uslikaju sa kamerom. Tako da sve države grade ogromnu bazu podataka da prepoznaju lica ljudi. I to su osobine koje i kada starimo ostaju iste, neke određene fizičke osobine, razdaljine između jagodica, očiju i tako dalje. I oni tu izmere mnoge parametre. I na osnovu tih mnogih parametara pronađu poklapanje u bazi podataka koje imaju. Međutim, jedan neuron može samo da je uključen ili isključen. Kako jedan neuron može da prepozna osobu? Jedan neuron može da prepozna lice. I otkriveno je da postoji čitav niz različitih pojmova, osobina, slika, pojava, ličnosti koje mi prepoznajemo zapravo jednim specifičnim neuronom. To znači da mi u mozgu imamo mašineriju koja meri mnoge stvari, ali da bi prepoznala jedan tip objekta, recimo cvet ili automobil, ili jednu ličnost, vašu decu, vaše roditelje, prijatelja određeno, naš mozak ima samo jedan neuron zadužen za to specifično prepoznavanje. Kao što je u ovom slučaju neuron za Jennifer Aniston, što znači da imamo konceptualne neurone. Koncept, ideja o nečemu. Biblija kaže, apostol Jovan kaže, u početku beše reč i reč beše u Boga i Bog beše reč. Nije moguće teorijom evolucije da imamo neuron koji konceptualno našoj svesti
kaže i prepoznaje, to je ta osoba. Imamo dovoljno neurona da možemo da prepoznamo lica hiljada ljudi, da možemo da prepoznamo mnogo toga. Praktično imamo katalog u našem mozgu. Imamo jednu veliku bazu podataka. Samo istraživanje mozga ne može mnogo toga da se uradi na čoveku. Neki ljudi ili slučajno nesrećom ili bolešću su jednostavno potpisali da žele da učestvuju u istraživanjima, ali najveći deo našeg znanja o mozgu zapravo nije proučen na ljudskom mozgu, nego je proučen na mozgu laboratorijskih životinja. Ovde je jedan detalj, presek mozga miša, i današnja tehnologija je stvarno fascinantna. Vidite ovde neurone ili tela tih kletki različitih boja. Te boje su fluorescentne i bazirane su zapravo na genetičkoj modifikaciji. Genetički se modifikuju određeni neuroni i oni određenom tehnikom mogu da se vizualizuju, da postanu vidljivi pod ultraljubičastim svetlom u različitim bojama. Pošto je to čitav dugin spektar boja, a na engleskom se mozak kaže brain, a duga se kaže rainbow, onda su povezali te dve reči u brainbow. Tako da je to tehnika bojenja moždanih ćelija, brainbow. I ne samo da je telo neurona obojeno, nego možete vidjeti aksone i ta vlakna koja izlaze iz ćelije, ona su takođe obojena i zahvaljujući toj tehnici možemo tačno da pratimo koji neuron je povezan sa kojim neuronom, kako sve funkcioniše na tom nekom materijalnom nivou. Bez obzira na to, to nam nije mnogo pomoglo da razumemo kako ceo mozak radi, ali danas postoji veliki projekat mapiranja mišijeg mozga, mišji sisar kao što smo i mi, i onda u planu je mapiranje ljudskog mozga. Evo da uporedimo, kada bi bili iste veličine mišji mozak i ljudski mozak, kako bi to izgledalo. Naravno, miš ima malecki mozak u njegovoj lobanji, ali vidite da ne samo što je mnogo manji, mišji mozak nema vijuge. Ljudski mozak sa svojim vijugama povećava površinu u ograničenoj zapremi naše lobanje. Inače, ljudski mozak nije najrazvijeniji mozak na zemlji. Delfini u odnosu na veličinu tela imaju veći mozak nego čovek. Kitovi tu su negde otprilike kao i čovek. Slon, to su životinje. Delfin definitivno ima veći mozak od čoveka, više vijuga od čoveka, tako da je moguće, sudeći po građi, jer u biologiji uvek građa je povezana sa funkcijom. Ako uporedimo miša i čoveka, koliko smo mi pametniji od miša, mada nisam siguran, jer preživljavaju pored nas, mi sve stavimo i zamke i otrovi, sve miševi su uvek tu. Nisam siguran da smo pametniji od njih, ali hajde da jesmo. To uporediti sa mozgom delfina, možda su toliko pametni da uopšte ne žele da komuniciraju sa nama. Videli su sa kim imaju posla, neka njih na kopnu, a mi ćemo u moru. Projekat mapiranja ljudskog mozga je jako detaljan, zahvaljujući toj brainbow može da se krene, dakle prave se tanki preseci mozga i onda se to kartografiše i na sve nižem i nižem nivou, dakle prvo ovde vidimo kako izgledaju ćelije, pa se onda ulazi u strukturu samih ćelija, tu su naravno i krvni sudovi, mozak je jedan od najvećih potrošača šećera. Ja baš ne bih trebao mnogo da jedem šećer, ali volim šećer i imam dijabetes, međutim mozak radi na šećer i na ketone koji su proizvedeni iz šećera i ne proizvode ništa drugo, ne pomaže. Tako da iako neke druge probleme u telu mogu da imam, moj mozak uživa u količini energije
koja mu je dostupna. Da bi ta energija došla do svakog neurona, potrebna je ogromna količina krvnih sudova. Naš mozak ima preko 700 km krvnih sudova. Naše telo ukupno ima 100.000 km krvnih sudova. I, nažalost, dogodi se izliv krvi u mozak, nekada pukne krvni sud, ali s obzirom da je to 700 km, zamislite razdaljinu, ne znam koliko je od Beograda do Skopja, 400, otprilike 2 puta, tamo i natrag, toliko kada bi se krvni sudovi spojili jedan za drugim, toliko krvnih sudova u svakom našem mozgu ima. I kada putujete, koliko ima tih raznih rupa na putu i to dobro, sad putevi su bolje nego što su nekada bili, ali zamisli 700 km, šta sve može da se desi na liniji od 700 km, naš mozak funkcioniše i vrlo retko se dogodi da neki krvni sud pukne. Zato što manje znamo, to je bolje, ja se nekad prosto plašim da se sagnem, da vežem mašnu na pertli, na cipeli, znajući za tih 700 km da se negde nešto ne desi. Tako da, neverovatna kompleksnost je u našem mozgu, ne samo neuroni, nego različita tkiva koja podržavaju rad mozga. Zatim, kada idemo na još manje strukture, onda ulazimo do pojedinačnih ćelija, ulazimo do mitohondrija ili organela unutar ćelija koje sagorevaju zapravo šećer i na kraju dolazimo do sinapsi. Ja sam to na nekim drugim predavanjima govorio detaljnije. U Crnoj Gori smo govorili o tome. U našim sinapsama električni signal iz jednog neurona preskače na drugi neuron, ali pošto postoji procep, ne može direktno da ide, nego moraju da se oslobode hemikalije, neurotransmiteri, koji u sinapsi prelaze iz jednog neurona u drugi, postoje ključevi koji prepoznaju neurotransmitere i uključe struju u sledećem neuronu. Imamo nekih 20 različitih neurotransmitera u našem mozgu i da bi oni funkcionisali, neophodno je da postoje molekularne nanomašine koje prenose neurotransmitere. Mali roboti koji hodaju na dve noge. To je jedna druga tema koja će biti dostupna isto na internetu o molekularnim mašinama. Uglavnom, dok naš mozak razmišlja, u našoj glavi hodaju nanoroboti kojih imamo na trilijone. Trilijoni tih robota u našem mozgu. Neverovatna kompleksnost koja postoji. E sad, osim pokušaja da se kartografiše mozak, da se tačno zna kakve su veze između tih milijardi neurona, drugi problem koji nauka ima jeste kakva je veza između našeg mozga i gena. Mozak je jako kompleksan i mnogi geni zapravo učestvuju u razviću mozga. E sad zamislite u različitim fabrikama gde se proizvode kompjuteri, čipovi, to se uvek radi s polja. Dakle, uvek postoji ili robot koji to radi, ili ljudi koji pomoću mašina proizvode čipove, proizvode elemente kompjutera koji se zatim spajaju. Naš mozak još uvek radi mnogo komplikovanije od bilo kog personalnog, ličnog kompjutera. Postoje oni superkompjuteri koji već mogu da se porede sa mozgom. Ne govorimo o brzini procesovanja informacija, tu su mašine brže od našeg mozga, nego o generalnoj kompleksnosti i sposobnosti prepoznavanja komplikovanih pojmova. Naš mozak je još uvek superioran. Ali zamislite razliku između jedne fabrike u kojoj se proizvodi kompjuter i načina kako je naš mozak, koji je superioran bilo kom kompjuteru, kako je naš mozak nastao. Naš mozak nastaje u utrobi majke, dakle u materici, u uterusu.
Pa onda ne samo to, nego u lobanji deteta, u ograničenom prostoru. I tu se razvija i sam se sklapa. Naš mozak je živ, kompjuter nije živ. Naš mozak se razvija deobom kletki, deobom ćelija. Kako se sve to dešava? Dešava se pod kontrolom gena i DNK u kojoj su zapisani geni je pročitana 2001. godine i tada su ljudi mislili, kada pročitamo slova unutar DNK, a ima ih u jednoj kopiji 3 milijarde 200 miliona od čoveka, kada to pročitamo, sve će nam biti jasno, rešit ćemo problem kancera, starenja, kako radi mozak, naravno ništa nam nije jasno. Otprilike polovina naših gena itekako učestvuje u radu mozga i razvoju mozga i to se vidi najčešće kod hromozomalnih mutacija. Hromozomi su veliki tomovi informacija koje imamo u DNK. Jedan hromozom, znate da mi imamo 23 para hromozoma ili 46 hromozoma. Svaki od tih hromozoma ima stotine, nekada hiljade gena i kada se desi hromozomalna mutacija, recimo Downov sindrom, gde imamo 3 kopije hromozoma 21 umjesto 2, čak i ako imamo viška informacije, to može da bude opasno. Ili ako imamo manjka informacije, onda to dovodi do problema. Svaka hromozomalna mutacija, pošto toliko gena učestvuje u radu mozga, mora na neki način da se odslika i na funkcionisanje i na funkcionalnost mozga. To samo pokazuje kolika je kompleksnost te mašine mozga koji je u nama, ali kako mozak se sam sklapa, kako on sam nastaje, to je jedno od najvećih čuda koje smo razumeli donekle i zahvaljujući ovom Rainbow i nekim drugim metodama znamo kako se to dešava. Ljudski mozak, sva naša pamet koju imamo, nalazi se samo u 6 slojeva neurona. Imamo samo 6 slojeva kletki koje određuju rad našeg mozga. Sve što naš mozak može da zna, da učini kroz naš život, da se seća, da generiše snove, samo 6 tih nivoa ćelija koje su ovdje schematično prikazane. Kako svaka ćelija dođe na svoje mesto? U kompjuterima imamo štampane ploče, imamo one silikonske ploče i to se na nano nivou praktično štampa, povezuje ti tranzistori. Kako mozak postavi neurone na određeno mesto? Mozak je tkanje, kao ćilimi. U istočnom svetu, i ovdje sam video dosta u Skopju, ima tih prodavnica ćilima, gde vi morate da imate strune i onda se ručno kada se radi ili nekim jednostavnim mašinama se provlače niti i formiraju se određene boje i dobijate određeni ćilim. Na sličan način mogu da se prave i različiti materijali za odeću. Mozak je ispleten kao ćilim, ali trodimenzionalan, u 3 dimenzije. Kako on raste? Postoje strune, dakle kao neka vrsta, bukvalno kao ćilim, strune koje su ćelije koje nisu neuroni, dakle ne učestvuju direktno u procesovanju informacija, ali te strune se protežu od baze mozga pa do vrha mozga. I onda se po tim strunama neuroblasti, to su mladi neuroni koji još nisu diferencirani, neuroblasti se penju po strunama i svakog dana našeg embrionalnog života postoji program koji kaže danas će se toliki broj neuroblasta penjati po strunama. Vidite ćeliju koja se penje po struni ovde. Penjaće se po strunama na određenu lokaciju. Evo to ovde bolje možete vidjeti. Eksperimenti su urađeni ponovo kod miševa, gde je zapaženo, dakle ovo je struna,
a ovo je ćelija koja se penje po struni. Uvek kreće od baze mozga. I onda možete da transplantirate neuroblast iz jednog miša ili embriona miša u drugi embrion miša, da obeležite to radioaktivno i da gledate šta se dešava. Ako se transplantacija ćelije, dakle ova ćelija koja je tamno obojena, da bi se prepoznala naspram ostalih ćelija domaćina, ako se ona transplantira nakon što je sintetisana DNK, jer u svakom ciklusu novih ćelija se sintetiše DNK i na neki način se programira gde će se penjati neuroni. Ako je ćelija ubačena nakon S faze ili sinteze DNK, ona će se penjati na nivo, ovo je dakle 6 nivoa tih ćelija koje imamo u mozgu, penjaće se na nivo koji je preprogramiran u vreme kada je ta ćelija nastala. Na neki način koji još uvijek ne razumemo, postoji genetski program koji kaže svakoj ćeliji gde će da se penje u mozgu. Ali ako se ćelija transplantira pre S faze, onda prima informaciju od mozga, tako da nam nije jasno šta je unutrašnja genetička informacija, šta je informacija koja se prima sa strane iz spoljašnje sredine. I u tom slučaju će primiti tačnu informaciju kuda treba da se penje i popeće se na nivo kao i ćelije domaćina. To je na nivou jedne ćelije i tako se dešava sa milijardama ćelija. Svaka ćelija dolazi na svoj nivo i onda pušta krake i međusobno se ćelije povezuju i postaju funkcionalne. Dakle, naš mozak ne samo da je moćniji od kompjutera, naš mozak se sam sklapa. Zamislite da imate kompjuter koji se sam sklapa. Kupite nekoliko kompjutera i napravite farmu kompjutera i onda i prodajete kompjutera. Ovi su se sklopili ove nedelje, kao jaja kad prodajete na pijaci. Tako možemo i kompjuter, ali ne možemo. Nemamo tu tehnologiju, međutim ta tehnologija funkcioniše u našem mozgu. Za stvaranje mozga su neophodne strune. Strune mogu da vibriraju, verovatno ste videli gudačke instrumente, evo imamo gitaru ovde, žičane instrumente, vibriraju i mogu da stvaraju zvuk, mogu da stvaraju određenu informaciju, ali mogu i da primaju određene vibracije, određene frekvencije. Mozak je najkomplikovanija materija koju poznajemo. Ne postoji ništa komplikovanije od mozga, što smo do sad sreli. Međutim, na mikronivou, kada odemo u strukturu pojedinačnih atoma, pa jezgra atoma, pa protoni, neutroni, pa kvarkovi u protonima i neutronima, to su veličine 10 na minus 18 i još manje, veličine koje ne možemo ni da shvatimo, jer ni atome ne možemo da vidimo, a kamoli te subatomske čestice. Na kraju, proračunima i eksperimentima, na posredan način su fizičari došli do zaključka da sva materija, sve što vidimo oko sebe, je stvoreno od struna. Struna koje su najčešće povezane, kao ona gumica sa kojom može flaša da se poklopi, da se veže. I te strune vibriraju. I vibracije struna zapravo formiraju materiju. Mi imamo osjećaj da je ovo čvrsto. Međutim, tu nema čvrstine, to je samo privid koji naš mozak stvara. Ono što postoji je kretanje elektrona. Elektroni su negativno naelektrisani i u mojim prstima i u ovoj drvenoj katedri i oni se međusobno odbijaju, jer postoje fizički zakoni, fizičke sile, 4 su sad poznate fizičke sile, elektromagnetna, slaba,
nuklearna jaka, nuklearna i gravitacija. Te sile su povezane sa strunama i sve što postoji je zapravo bazirano na strunama i na vibracijama. To je na mikronivou. Naš mozak je isto formiran od struna. Tako da saznajna moć i mogućnost našeg mozga je očigledno dizajnirana. Onaj koji je dizajnirao strune univerzuma zna princip kako to funkcioniše i taj princip je usadio u naš mozak tako da mi možemo da spoznamo stvarnost. Da li neko zna citat Renea Descartesa koji je rekao mislim, dakle, postojim. To je u suštini istina koja do danas nije osporena. Samo postojanje je zapravo generisano našim mislima, našim mozgom, ali ne samo našim. Nauka, fizičari su danas mnogo bliže Bogu i poznanju Boga nego što su biolozi. I fizika govori o finalnom posmatraču. Morate da imate posmatrača pred kim je sve poznato, pred kim je sve otvoreno, da bi zapravo materija i svi mi mogli da postojimo. Taj finalni posmatrač je naš stvoritelj. Verovatno ste čuli, to je jedno uvreženo mišljenje koje verovatno nije u potpunosti istinito, ali ste sigurno čuli za njega. Ja sam čuo još kad sam bio dete od svojih roditelja, da naš mozak radi samo sa 10% kapaciteta, da koristimo samo 10% mozga. Ne znam da li ste čuli. To jeste tačno i nije tačno, zavisi kako posmatrate mozak. Na ovoj slici se vidi moždana aktivnost kada se bavimo rečima. Dakle, naš mozak odgovara na reči. Kada izgovaramo reči, određeni deo mozga je aktivan. Kada čitamo reči preko očiju, određeni drugi deo mozga je aktivan, ovde nazad. Kada slušamo reči, deo mozga koji je blizu ušiju je aktivan. Kada razmišljamo šta ćemo da kažemo ili kada razmišljamo o nečemu što je neko drugi rekao, različiti delovi mozga su aktivni. Tako da vidite, kada saberete sve ove aktivne zone mozga koje odgovaraju na reči, dobijete više od 10%. Ne znam da li se slažemo da je više od 10% mozga aktivno. Ceo mozak je aktivan na neki način. Međutim, kada se bavimo pamćenjem, znate onaj neuron za Jennifer Aniston, kada učimo nove stvari, kada upoznajemo nova lica, izračunato je da naš mozak komotno može 300 godina da pamti fotografski i da ima dovoljno memorije da zapamti sve to fotografski. Mnogi ljudi veruju, nemamo dokaze, mnogi ljudi veruju da je čovek kada je stvoren imao fotografsko pamćenje. Vi znate da na početku patrijarsi pre potopa nisu zapisivali Božju reč. Tek je Mojsije, sa Mojsijem počinje Božja reč. Ali Mojsije nije izmislio Božju reč. Pre njega iz generacije u generaciju to što je zapisano se prenosilo usmeno. Ja sam imao problem u školi da zapamtim kratku recitaciju, kratku pesmu. Zamislite ljude, i dan danas recimo u islamu ima ljudi koji zapamte ceo Kur'an. Mogu da ga potpuno izdeklemuju. Postoje ljudi koji znaju psalme napamet, recimo biblijski i tako dalje, ali je mnogo od toga, mi smo danas bleda slika onoga što je mozak nekada bio. Međutim, reč. Naš mozak odgovara na reči. Vidim, Skopje ima veliki zoološki vrt, planiram da ga posetim. Ne znam da li imate majmune, verovatno ima majmune u zoološkom vrtu.
Neko od vas sigurno ima psa. Kada kažete psu nešto, razume vas, iako ne može da govori. Tako. Kada kažete majmunima, bledo vas gledaju. Nekako njihov mozak kao da ne procesuje, a pogotovo ako im date nešto da pročitaju. Ili da vam kažu nešto. Njihov mozak ne može ništa od ovoga da uradi. Zvanična nauka kaže da smo nastali od majmunolikih predaka. Biblija tvrdi da smo stvoreni po Božjem obličju. I hajde sada da vidimo da li majmuni imaju pojam o večnosti. Nemaju. Najvjerojatnije. Nisam video da diskutuju međusobno o tim stvarima. Da li majmuni imaju religiju? Da li razmišljaju o večnom biću, o beskonačnom biću, o svemoćnom biću? Da li imaju osjećaj za pravdu? Možda, nekada se posvađaju, imaju svoju hijerarhiju. Da li imaju osjećaj za umetnost? Da li se majmuni bave umetnošću? Da li se bave muzikom? Da li prave pesme? Da li komponuju? Pa ipak su uspeli naučnici, ateisti, evolucionisti da ubede većinu ljudi da smo nastali od majmuna. Kako smo nastali od... Koji majmuni grade gradove? Jel ima neka vrsta majmuna da gradi grad? Mravi gradi gradove. Papagaj može da govori, ali ne kažu smo nastali od papagaja. Tako da nema praktično ništa osim spoljašnje neke fizičke sličnosti između nas i majmuna što bi nas povezalo. Čovek je stvoren po Božjem obličju. Čovek govori. Da li Bog govori? Imamo nešto što se zove Božja reč. Bog govori. Bog stvara, govoreći. Čovek planira. Bog planira. Kaže u Bibliji, imao sam vas u mojim mislima pre stvaranja sveta. Sve što čoveka čini čovekom, naš osjećaj za moral, za pravdu, sve nam dolazi od Boga. Ne možemo to da objasnimo prirodnim zakonitostima. Evo da prođem ukratko kroz par stihova. Evanđelje po Jovanu, 1. glava, 1. i 4. stih. Gore sam stavio na makedonskom prevod, a ja ću čitati na srpskom. U početku beše reč, i reč beše u Boga, i Bog beše reč. U njoj beše život, i život beše videlo ljudima. U početku, što znači primarna je reč, primarna je informacija. Materija je tek sekundarna. A u toj reči je bio život. Mi danas u biologiji ne možemo da definišemo život, ne znamo šta je život. U toj Božjoj reči je život. Isus je rekao, on je put, istina i život. I sad pogledajte, kada uzmete, to sam obeležio žutim, kada uzmete samo deo teksta, u početku beše život. Što znači da je život primaran. Mi postojimo zato što postoji Bog koji je živ. Nije bilo vreme nikada, nikakav veliki prasak, nikakvo vreme u kome se materija postepeno organizovala i onda se javio život. I to jednoćelijski život, pa sve komplikovaniji. Od početka mora da postoji najkomplikovanije, a to je Bog. I upravo o tome govori apostol Jovan, koji vjerojatno nije imao jedan dan škole, niti je tad postojala, niti su postojale prirodne nauke. E sad, deo koji nam je za upozorenje, da pazimo i da stražimo nad našim mozgom. Poznat vam je lik Elona Muska, već smo spomenuli osobu na kojoj su rađeno istraživanje, prepoznavanje određenih neurona. Elon Musk ima nekoliko kompanija, dve su povezane, iako se ne vidi da su povezane. Jedna je Starlink. I za taj Starlink možete da se pretplatite, mislim $75 je pretplata, da imate internet bilo gde u svetu. A druga je Neuralink. I ovo sam pre par godina, dakle kada je postalo aktuelno,
kada je Elon Musk počeo istraživanje na ljudskim dobrovoljcima. Pre toga se radilo na majmunima i onda je počeo istraživanje na ljudskim dobrovoljcima da ugrađuje čipove koji mogu da premoste probleme u mozgu. I pošto ima i internet, svoj Starlink i Neuralink, možemo da očekujemo u bliskoj budućnosti da će da vam kažu ovi mobilni telefoni na koje smo sad toliko navikli, to je zastarela generacija tehnološki, neće više niko koristiti mobilne telefone, samo ubacite čip u glavu i to je to. Dakle, imate Neuralink povezan sa Starlinkom. Što se tiče Neuralinka, ko voli neki izvoli, evo ima, ovo je sad aktuelno, mogu ljudi da se prijave kao dobrovoljci da im se ugradi čip u glavu. Ja toplo preporučujem da tako nešto ne radimo. Treba da čuvamo pristup našem telu. Kada radite neki biznis, vi morate da ubedite ljude kako je taj biznis nešto dobro, da bi uradili i evo šta je na sajtu Neuralinka. Control devices with your mind. Sa svojim umom možete da kontrolišete različite mašine. Air condition, recimo, menjate temperaturu, uključite i isključite, samo mislite, ne treba vam više ni baterije ni ništa. Otključate vrata, zaključate automobil i mnoge druge stvari. Pomerate umesto miša, recimo na kompjuteru, samo očima idete i kursor prati šta vam treba. Ne znam kako klik radi, vjerojatno žmirnete jedno. Uglavnom, jedna stvar koju nude je da kontrolišemo različite aparate. Sad se prave te pametne kuće, smart kuće, pa spustite zastore, otključate, zaključate i tako dalje. Ne mogu da živim bez toga, baš mi treba čip u glavu. Zatim, da komuniciramo našim mislima. To je druga stvar koju nude, a za to vam treba 5G mreža, 6G mreža, da bismo mogli da komuniciramo mislima. Drugim rečima, telepatija, koja je jedan misteriozni fenomen koji neki ljudi imaju, da prenose misli telepatski, sada tehnologijom postaje mogućnost, ali treba obe osobe da imaju čip u glavi. Samo ne znam kako će da uključe i isključe šta želite da kažete drugoj osobi, šta ne želite da kažete. Zamislite, vi i vaš muž ili vaša supruga, čip, i sad vi hoćete nešto krišom da uradite, i onda čujete u glavi, ne, nemoj to da radiš. I naravno, ta tehnologija ima svoje prednosti, jer postoje ljudi koji su imali ili udes, oštećenja na mozgu ili su rođeni sa nekim problemima, gde ova tehnologija može da pomogne. Ima ona svoje pozitivnosti. Problem je u tome što će se na kraju implementirati na sve ljude. Ne samo na one ljude kojima je potrebna. I ovde nudi, dakle, da vidimo bez očiju. Može preko kamere, dakle, kamera direktno u mozak, u ove centre o kojima smo govorili, da procesuje sliku, jer naš mozak generiše sliku. Nisu oči te koje generišu sliku. Tako da, šta nam nude ovde? Nude nam da budemo super ljudi. Nude nam da budemo više od onoga što je Bog stvorio. I to nas vraća na sam početak. Na Postanje, prvu knjigu Mojsijevu, 3. glava, 5. stih. Gde je naša pramajka Eva razgovarala sa zmijom. Da li zmije govore? Ste videli nekad zmiju koja govore? Čute sve. Tu i tamo sikću, ali ne govore. Ako je zmija progovorila na drvetu života, na drvetu poznanja dobra i zla, onda mora da je to drvo poznanja dobra i zla dobro i može da nas učini većim i višim. To je trik koji je Sotona učinio prevarivši naše praroditelje.
nego zna Bog da će vam se u onaj dan kad okusite s njega, sa drveta, otvoriti oči. Pa ćete postati kao bogovi. To je poruka transhumanizma. Na samom početku ljudske vrste imamo poruku transhumanizma. To je prva prevara i to će biti poslednja prevara. I moramo da smo oprezni. Pa ćete postati kao bogovi i znati šta je dobro i šta je zlo. Evanđelje po Mateju. Nego se molite Bogu da ne bude bežanj vaša u zimu ni u subotu. Jer će biti nevolja velika kakva nije bila od postanja sveta do sad, niti će biti. Isus unapred govori o velikoj nevolji. I mi smo sinoć, recimo, bila su pitanja, pa smo govorili o genetički modifikovanim komarcima, o vakcinama, o raznoraznim oružjima i tako dalje. Sve se to nekako okomilo na običnog čoveka. I Biblija unapred kaže, bit će nevolja kakva nije bila. I kaže Isus, i da se oni dani ne skrate, niko ne bi ostao. To je u Karadžićevom prevodu. Iz makedonske Biblije se to jasnije vidi. Ako ne se skratat, niko i ne bi se spasao. Ne bi se spasao. Ne ostao, nego se spasao. Isus je rekao, kada dođe Sin čovečiji na zemlju, da li će zateći veru. I on je svestan kakav će pritisak biti na hrišćanima i skratit će se iz milosti, da bi neko ostao, će se oni dani skratiti. I evo nas kod Phineasa Gagea, čoveka koji u 19. veku, 1848. godine, radio na železnici, minirali su put kojim treba da ide pruga. I ovdje ga vidimo, to je on kako se slikao sa željeznom šipkom sa kojom je gurao dinamit. Unutra fitilj je bio kratak, ranije je eksplodiralo i šipka mu je prošla ispod jagodice, kroz mozak, izbila mu je jedno oko i to je otprilike slika koju imamo na početku. Pre svega velika milost. On je ostao živ, ustao, obrisao prašinu i seo tamo i čudio se šta se desilo. Bez dela mozga. Nije bio svestan šta se dogodilo. Ovi ljudi verovatno okolo su padali u nesvest kada su videli šta se dogodilo. Phineas Gage, ovo je njegova originalna lobanja, on je posle zaveštao kada je umro, je živeo, mislim, nekih 15 godina nakon nesreće. Jedina stvar koja se promenila jeste da je postao vrlo nagao, prek i počeo da psuje. Bio je fin momak, kulturan i onda je počeo tako da psuje, da govori, što kažu Englezi, profanities. I onda je uz pomoć lekara uspeo da kontroliše svoje misli. Dakle, u poslednjih nekoliko godina je uspeo ponovo da se kultiviše. Ništa mu drugo nije falilo. Dakle, ceo jedan deo, prednji deo mozga mu je otišao, sve ostalo je mogao da radi, mogao je da vidi, jedino mu se promenio mentalitet. Ima sličnih slučajeva, to nije jedinstveni slučaj, ima sličnih slučajeva u modernoj istoriji. Jedan tinejdžer, isto mu je prošla šipka kroz glavu i sad se postavlja pitanje, koje je zapravo pitanje postavljeno teoriji evolucije evolucionistima. Ako čovek može da preživi, a postoji operacije gde se ukloni čitava hemisfera mozga i ljudi žive. Ako čovjek može da preživi bez velikog dela mozga, kako je onda taj mozak mogao da nastane evolucijom? Jer evolucijom nastaje samo ono što je neophodno za preživljavanje. Mi imamo viška mozga na neki način ili deo bez koga možemo da preživimo. Kako je to moguće? Kako je moguće da ljudski mozak ima kapacitet da pamti barem 400 godina? I to vizuelno, fotografski, a 1000 godina, onako da malo tu i tamo izbrišemo neku sliku, koji inače to mozak radi procesu. Neke stvari zaboravimo, neke nove naučimo. Kako je to moguće ako smo nastali evolucijom?
Postoji još sličnih slučajeva. Jedna osoba, mislim da je u Francuskoj, je sasvim slučajno zbog nekih sporednih problema otišla na sken mozga, osoba od 40 nešto godina, radila je u preduzeću, muškarac, mislim, bio u pitanju, i kada je otišao na sken, lekar koji ga je pregledao se začudio, evo na skenu, veći deo mozga nedostaje. Ne samo jedna hemisfera, nego obe hemisfere. Mozak je samo tanak, a okolo šupljina. Mi često kad hoćemo nekog da vredimo, kažemo, a ti si šupljati je glava. Međutim, ljudi funkcionišu nekada i bez dela mozga. Onda se postavlja pitanje da li je zaista mozak sedište naše svesti, naše memorije, našeg znanja, naše duše. Izgleda da nije. Naravno, ovi slučajevi su retki. Na kraju, dakle, ja sam pomenuo strune, razlog zašto ta osoba, zašto je nedostaje veliki deo mozga je mozak ima komore, ima prazne prostore u sebi, ispunjene sa likvorom koji su bitni tokom rasta mozga. Međutim, mi ne znamo kakva je funkcija tog likvora. Ima neke male sporedne funkcije, ne znam, ishrana mozga, zaštita mozga kao amortizer. Međutim, ne znamo zašto su te komore koje su ovde prikazane plavom bojom tako lepo strukturirane. Ako je potrebna samo neka šupljina, evolucija bi to zbrzila, napravila bi neku šupljinu. Ovo je lepo dizajnirano, kao da je neka koncertna dvorana, kao da imate arhitekturu u pitanju. Dakle, imamo komore i imamo strune. Drugim rečima, naš mozak je instrument. Ne možemo da kažemo muzički instrument, ali instrument koji može da prima informacije, da ih generiše. Ne znam da li ste primetili da praktično sve religije sveta upražnjavaju molitvu. Ljudi se mole. Vrhovnom biću koje nije prisutno. Mi znamo matematički i naučno da Bog ne može da je tu negde u blizini. Ne vidimo ga, ne vidimo presto. Biblija kaže da je Božji presto na 3. nebu. Koliko svetlosnih godina ima do tamo ne znamo, ali znamo da brzinom svetlosti da se naše misli kreću ne bi bila dovoljna brzina da naša molitva stigne do Boga i da Bog odgovori na našu molitvu nekada trenutačno. Nekada ne trenutačno, ali nekada trenutačno. Recimo u saobraćajnoj nesreći stignemo samo Bože pomozi i spasi nas. Kako je to moguće? To je već jedna viša fizika, međutim, naš mozak je opremljen da uputimo molitvu, imamo te rezonatore, imamo strune, da perceptiramo različite stvari. Proroci su dobijali vizije od Boga, pola Biblije je napisano u formi proročkih knjiga, otkrivenje, vizije, Danilova knjiga, vizije, proročke knjige, vizije koje su ljudi dobijali. Naši snovi, Biblija kaže, Bog može kroz snove da nam se javi. Koja je uloga svega toga, ne proučava se ni na medicinskom fakultetu, zašto mi imamo te komore. Te komore imaju dublji smisao nego samo, eto tako, u razvoju. Ali ono što nas ne uče, da ne bismo bili oprezni, i tekako primenjuju u novim tehnologijama i u novim ponašanjima. Sve je do vibracija, sve je do struna. Informacije se tako prenose i naš mozak je osetljiv na to i mozak reaguje. Moramo da pazimo šta slušamo. Klasična muzika, neverovatna harmonija i u današnje vreme što je taj zvuk koji primamo haotičniji, što je glasniji, što manje umetnosti ima, to se mladima više sviđa, ali nije samo to, nije samo do muzike. Nekako je svaka generacija bila u sukobu sa
sa nekom drugom generacijom. Verovatno i Bachova generacija bila u sukobu posle sa Beethovenovom generacijom, uvek je to bilo nekako, međutim je neuporedivo sa heavy metalom i sa mnogim drugim pravcima koji često direktno proslavljaju satanizam. Jer to je destrukcija. Bog je harmonija, ovo je destrukcija. Naš mozak itekako reaguje i čime hranimo mozak, to će postati deo našeg karaktera. Sotona odlično zna kako može da programira nove generacije. I moramo da smo oprezni šta slušamo. Međutim, to nije sve. Verovatno ste čuli za harp, sistem harfa. Mi imamo harfu u našem mozgu, imamo strune i imamo rezonatore. Harp sistemi širom sveta, to sad više nije tajna, nekad je bila teorija zavere, nije tajna, funkcionišu, mogu da menjaju klimu, mogu mnoge stvari da rade. Ne znam da li ste primetili, u većini gradova imate po neki most koji izgleda kao harfa. Šta je unutra, da li rade, da li je to neki pojačivač, transmiter, ali vrlo neobično. Dakle, u svakom gradu skoro svane neki most u obliku harfe. Oni kažu to je viseći most, to su sajle koje drže most. Međutim, eto, to su harfe. Bilo je sinoć jedno pitanje o 5G mreži, 6G mreži, sve su to nekakvi talasi. Na kraju, Jeff Bezos, dakle, pomenuli smo Elona Muska, Jeff Bezos, njegovo bogatstvo nije toliko bazirano na Amazonu, da možete da kupite knjige i šta god hoćete da poručite i da vam brzo stigne. Osnova njegovog bogatstva su informacije o ljudima. Cloud, baze podataka. Vi kada kupite kompjuter ili kupite mobilni telefon, uvek vam je opcija na cloud, da stavite na cloud informacije i neće vam propasti. Zašto su baš nazvali cloud? Zato što imitiraju Boga. Bog je u oblacima, Bog ima sve informacije o nama, ima knjigu života, ali i gospodari ovog sveta žele da znaju sve o vama i da stave sve na cloud i da kontrolišu cloud i da prodaju trećim licima informacije o vama. To sve ide naravno preko tehnologije. Međutim, iako oni imitiraju Boga, ako dobro znamo Božju reč, neće uspeti da prevare one koji slušaju Boga. Pre 2000 godina se rodilo jedno dete u Betlehemu od majke koja je bezgrešno začela. Događaj koji se nikada nije ponovio i neko će da kaže da, možete vi da verujete u to, znamo kako se deca rađaju. Međutim, velika tajna začeća i rođenja Isusa Hrista je zapravo tajna singulariteta, gde je sam Bog se otelovio kao čovek, sam Bog je dozvolio da strune i neuroblasti se penju na određene nivoje u njegovom mozgu i postao je jedan od nas. Postao je drugi Adam, prvi Adam je pao u greh, postao je drugi Adam, drugi čovek, Bog, Isus Hristos, je u potpunosti odložio svoje božanstvo i pobedio je zlo kao čovek. Ali je njegova smrt, božanska smrt, a pošto je Bog beskonačan, smrt jednog božanstva je dovoljno da spase čitavo čovečanstvo. Od Adama do poslednjeg čoveka koji će biti rođen. I ta tajna koja ovome svetu izgleda kao ludost, ma daj, rodila se beba koja je Bog. Mnogi ne mogu to da poveruju, čak i u monoteističkim religijama danas. Ta tajna koja u ovom svetu izgleda kao ludost je Božja mudrost, koja ne samo da je pobedila zlo, nego je nas učinila bez zasluga, nas je učinila rodom Bogu. Postali smo rođaci samog Boga. Anđeli nisu rođaci Boga. Oni su samo stvorenja.
a ljudi mogu da budu sinovi i kćeri Božje. U prvoj poslanici Korinčanima, u 2. glavi od 14. do 16. stiha, i sa tim želim da zaključim ovo razmišljanje, se nalazi neverovatna informacija iz vremena kada nismo znali kako funkcioniše mozak i sad ne znamo mnogo toga, ali znamo mnogo više. Neverovatna istina koja je potpuno u skladu sa svim onim što smo naučili o kompleksnosti mozga. Naučili smo da mozak ne može da je proizvod evolucije, da mora da je dizajniran, da mora da je stvoren. A telesni čovjek, dakle ovdje apostol Pavle objašnjava vernicima u Korintu, a telesni čovjek ne razume šta je od duha Božjeg, jer mu se čini ludost. Ovom svetu se čini ludost. Moji kolege evolucionisti ne mogu da shvate kako Terzin može da veruje Bibliji. I ne može da razume, jer treba duhovno da se razgleda. Imamo isti mozak. Jedan mozak ne može da razume, drugi mozak može da razume. Što znači da postoji duhovna komponenta za koju mi treba da se otvorimo da bi naš mozak mogao da razume. Dve osobe čitaju Bibliju, jedna ne razume ništa, drugo je sve jasno. Ali kroz molitvu i kroz iskrenu nameru srca, Bog može da otvori naš um, da razumemo večne istine. Čini mu se ludost i ne može da razume, jer treba duhovno da se razgleda. Duhovni pak sve razgleda, a njega sama niko ne razgleda. Sad kad stavite čip u glavu, itekako će da vas razgledaju. Znači šta sanjate i šta mislite, to im je veliki problem, nisu još ušli u misli. Sada algoritmima vide šta vas interesuje, pa vam odmah na telefonu nude reklame i tako dalje, ali im je cilj da uđu u mozak. Nemojmo dozvoliti pristup našem telu. Duhovni pak sve razgleda, a njega sama niko ne razgleda, osim ako dobije žig na čelu, o čemu govori otkrivenje, ali onda više nije duhovno. Jer ko pozna Gospodnji da ga pouči. I sad kraj koji je jako bitan, a mi Hristov imamo. Hristos je podelio svoj božanski sa čovečanstvom. Svoj beskonačni je podelio sa ograničenim čovjekom koga je stvorio po svome obličju. I ako dozvolimo Bogu da radi kroz nas, to je pravi Neuralink. To je veza sa božanskom, beskonačnom inteligencijom. A ne ovo što nam Elon Musk nudi za $75 mesečno. Ovaj svet imitira Boga i treba da se okrenemo prema našem Bogu, jer ovaj svet nema čovjeku ništa da ponudi osim mizerije, dok nam Bog nudi sve, čak i Hristov da imamo. Amin. За предавањето. Верувам дека сите дознавме многу информации. За мене лично беше воодушевување и некако се дојдов до сознание дека навистина човечкиот ум е како некоја најсложена структура во универзумот. Ке се сложите, нели? Нема почеток, нема крај. И ме потсеќа на една книга што читав од познатиот неврохирург Бен Карсон, кој што е всушност и детски хирург, вели човечкиот мозок го гледам како врвен од Бога даден суперкомпјутер со речиси неограничени капацитети за знаење, издржливост и решавање проблеми. И благодарам, професоре. Сега ќе следи уште една музичка точка. На крај, бидејќи се наоѓаме во Божји дом, професорот Томислав Терзин ќе го замолам за една заедничка молитва. И на крај ве покануваме, ние така си имаме како некоја навика, на крајот од богослужбата во сабота да си имаме заеднички ручек, ве покануваме сите вие ако сакате, вредните домаќинки изготвија нешто интересно, па треба да вкусиме. Надвор во дворот ќе има заеднички ручек, па ве покануваме сите ако имате време, повелете да се дружиме заедно. Сега следи една музичка точка од нашата Сузана Томовска.
bleskavo sjaj. Blizu se poblizu do grada toj, tamo me vika i čeka moj Bog. Tamo me vika i čeka moj Bog. Blizu se poblizu pred liko tvoj, tamo je odmor živote moj. Dolagam svega da srce ti dam, tvoja ta ljubav i milost ja znam. Tvoja ta ljubav i milost ja znam. Ako možemo ustati i pognuti naše glave. Oče naš nebeski, hvala ti na ovoj prilici da budemo zajedno ovog dana u Skopju. Molim te, blagoslovi nas sve, čuvaj naše korake u našem životu, daj nam dovoljno vremena da možemo da razmišljamo o večnim temama i da se pripremamo za tvoje večno carstvo. Budi sa svim onima koji nisu mogli biti sa nama, uteši one koji su tužni, izleči one koji su bolesni i učini da tvoja reč i svetlost tvoje istine ubasja ceo svet i ovaj grad, pogotovo molimo te u ime Isusa Hrista. Amen. Сега слободно може да излеземе и во дворот да вкусиме нешто вкусно да поведете. Пријатен вечер на сите.